Da, ja mislim da je konkurs za Pirotsko kulturno leto za udruženje građana i pojedince završen i sada čekamo odluku komisije da vidimo šta će komisija da odredi, koji će se programi sa te strane implementirati u Pirotsko kulturno leto, ali već dve nedelje za redom imali smo dva sastanka, razgovarali smo sa ustanovama da koordinišemo njihove programe, da napravimo raspored i da konačno za nekih nedelju do desetak dana objavimo široj javnosti šta će se to u kulturi dešavati ove godine i u kom trenutku. Dakle, ja se nadam da do sledećeg petka ćemo imati informacije i sa konkursa i konačne informacije od ustanova kulture i da napravimo jedan lep raspored koji će trajati u toku leta, a kasnije da radimo na tome da imamo kulturni program u toku cele godine. Što se ovog kulturnog leta tiče, kao i do sada, pažnju ćemo obraćati na sve starosne grupe ljudi. Znači, pre svega, ja mislim da će oni programi za decu koje Dom kulture svake godine organizuje biti ovog puta ovde organizovani u prelepom ambijentu. Mislim da će Pirotsko kulturno leto početi sa koncertom Amateri svome gradu, ali kada me već pitate za otvorenu scenu, mislim da će otvorena scena krenuti sa svojim radom i pre zvaničnog otvaranja. Zvanično otvaranje će biti onda kada murali budu iscrtani, kada trava bude ovde nikla, ja mislim negde u avgustu, tu negde oko 12. avgusta kada je i Dan mladih, za kada ćemo planirati neki malo veći koncert u našem gradu. Sigurno će tu još biti programa i nadam se da će već ove godine prostor početi da bude eksploatisan na pravi mogući način. Ali ono što ipak u programskom delu želim da naglasim za ovu godinu, to jeste po prvi put organizacija našeg sajma Pirotskog ćilima. To planiramo negde pred kraj avgusta, možda i oko slave gradske. Pa ćemo videti, smatramo da naš ćili mora da dobije mesto u našim sajamskim manifestacijama i to takvo mesto da organizujemo taj sajam da ne liči na jedan drugi koji smo do sada organizovali. Za tu svrhu nabavit ćemo ramove neke gde ćemo te ćilime postaviti, promovisati. Organizovat ćemo i tkačku koloniju, možda na nekoliko, jedan, dva, tri mesta vidit ćemo u gradu. Možda neke naučne skupove na temu Pirotskog ćilima, ali zaista i naravno da pozovemo sve goste koje tradicionalno dolaze na tkačku koloniju kod nas da posete naš sajam ćilima, koji iz godinu u godinu zaista treba da raste i da programski bude bogatiji.